Čudno, naravno, zato što smo svaki put trebali ići najmanje 45 minuta, 50 minuta do treninga, jedan pravac. Mm-hmm. I nekad je čak i sati 15 minuta bilo jedan pravac. Znači, daleko je bilo. Iako nije daleko bilo kao u Kairu, onda je bilo trafike, nevjerovatno trafika. Već u hali su bile ok, u Kairu je bilo beton, to za neke nije bilo u redu, igrače. A inače, pa dobro, treninge su naravno bili samo taktički u tom smislu, ali najteže je bilo putovanje. Pa šta da kažem, da u ova vremena što smo, ne znam ja uopšte ako je moguće napraviti jedno prvenstvo 100% da bude sve ok. I nije bilo sve ok, ali tu moraš isto imati malo, mislim, i nestrpljenja, ali razumeti da i njima je teško sve ovo napraviti kako treba. Mogle se stvari, mislim ja, bolje napraviti, organizirati malo bolje, to isto moglo biti, ali sve u svemu je bilo ok. Znači, nije nešto što ja bi sad rekao, to je bilo katastrofa. Nije, nego samo u ovom vremenu kada kažemo da ćemo da budemo jedan bubble i da se treba čuvati jedno, to je malo bilo u Kairu, ajmo reći, ne na 100%. Tu bi stvarno trebalo biti puno bolje. Tu se kontroliralo, svaki dan smo PCR testove radili i to, ali ipak imaš previše ljude u istom hotelu. Ako ću nešto negativno da kažem. Inače mislim da su, što kažem, pokušavali da napraviš bolje što je moguće u ovoj situaciji kako je svet danas. Najviše što smo imali, imao je prednost u obrani. Znači, tu je bilo broj jedan da zaustavimo Jahiju i Elamara. Drugo je, pokušao sam da igram sa Cingesarom isto, ali nije išlo. Odmah dva puta po dve minute i nije išlo i nije ni pre išlo, nije bio u formi, ajmo reći tako. I onda smo tu morali, kako se zove, ja sam odlučio da se onda sa Nikom igra na peticu obrani da bi manje, kako se zove, visinu da imamo u odbrani, da ne trebamo da izletimo. Zato što imaju dobar jedan na jedan u sredini, isto na trojki i na četvorki, i onda sam hteo visinu da imam. I to je odluka bila. A realizacija na Cingesara i na Nick Henningmana, nažalost, nije bilo dobro. Kasnije na kraju se Kodrin, ajmo reći, vratio sa COVID-om, ali to nije bilo to, nije on, ne možete ništa na njega, ni na maze, ajmo reći, staviti. Nego, nije bila forma, ajmo reći tako, baš što smo htjeli. Pa Zarabec je, ajmo reći, kad je došao u početku januara, nije baš tako gledalo kao što je na kraju izgledalo. Bio je umoran i mora se i to razumjeti, imao je dosta teške utakmice pre nego što smo mi sastavili. I imao sam dovoljno srednjih bekova
i odmarao sam ga. Ali na kraju je, kad se on, ajmo reći, došao nazad u formi i odmorio se, bio je najbolji srednji bek prvenstva. I to se mora reći bez ikog. I zato je igrao celo vreme kasnije. Znate šta, to je vrlo, vrlo lako, što kažeš, kada je posle utakmice, znaš, ne sme se puno govoriti, zato što i dobro što je ugrizo jezik, zato što uvek imaš jedan razlog što ti vidiš kao igrač. Ali kao igrač isto izgubiš ovo, okolinu, šta se događa okolo. I vrlo ti je lako da kažeš zbog ovoga ili zbog ovoga smo izgubili. Mi sa strane vidimo to možda malo lakše nego igrači. A šta ja mislim, šta je mislio, ne mogu ti reći, ali kad smo igrali protiv Egipta, naravno je mislio, mislim, možda na sudije, možda na neke druge stvari što se dogodilo, da nismo mogli imati sve igrače na terenu. Ne znam šta je on mislio, ali mogu da pomislim. I kako smo se borili protiv Egipta, i ipak smo, ajmo reći, sami bili krivi što smo imali 5 minuta, što su stvarno bili loši. Na kraju boli, naravno, zato što trebali bi mi možda i u sve što je bilo, trebali bi mi možda isto pobediti, jako smo imali probleme. Lidl je uradni partner svežine IHF svetovnega prvenstva u rukometu 2021. Lidl, uradni partner svežine. Pa to pitanje sam dobio dosta puta. I to je meni malo smešno. Znači, zato što igramo celo vreme tako, nije to samo sada bilo. I funkcionisalo je svaki put. I sada jedan put nije funkcionisalo i onda se kaže što si tako igrao. E pa, nekad neće funkcionisati, nekad će biti greške. To je 100%. Sad smo mi tu napravili nekoliko greška što su stvarno bili ono, nije dobro za nas. Ali u drugim utakmicama smo pobeđivali zbog toga. I ja opet kažem, opet ću igrati 6-5 bez golmana, i ako smo 5-6, opet ću igrati bez golmana. I ako trebam igrati 7-6, opet ću igrati bez golmana. Samo tu imam možda nešto, neke stvari što bih hteo da mi više imamo disciplinu, to je druga stvar, i što smo već znali, što smo već trenirali, ali nismo imali. I sad se to stvarno pokazalo kada nismo imali tu disciplinu, da nas kaznilo nevjerovatno. I to me malo onda isto kao trener, ajmo reći, ne iritira, ali žao mi je što nismo imali tu disciplinu, što smo već pre utakmice i utakmicu dogovorili, ovako hoćemo da igramo kada je tako. Onda bi možda bilo drugo. Ali onda je to isto ljudski grešiti. I na žalost isto to u tom trenutku isto nije bio taj što je pogrešio, a najbolji igrač u celoj utakmici. I ajmo reći isto najbolji srednji bek u turniru. I ne možeš onda, nekad će se napraviti greške, i na žalost mislim da smo tu dali Egipcijama snagu i energiju. Mislim sam da smo sami krivi u puno što nije bilo. Nismo igrali na dovoljni nivo u proti Egipta, ali najviše me Rusija boli.
u prvenstvu ti možeš izgubiti jednu utakmicu. Ja mogu isto da izgubim protiv Egipta ili protiv Švedske, ili kad smo igrali ono, kad smo igrali kako treba. Ali protiv Rusije nismo igrali kako treba. Nije bila ni volja ta što ja tražim od Francije, nije bila ta volja i to me ono, ne znam, žao mi je što nismo tu igrali kako treba. Ajmo reći, ja sam njih video u prošle godine u januaru pre švedskog prvenstva i onda sam im video isto u novembru i sada u januaru. Znači, forma nije bila kao što je bila u Švedskoj na individualnom nivou, ako pričamo od svima. Nije ista forma bila, nije bila ista fizika, nije ni bila ista mentalna forma. I vidjelo se, neki igrači su posle 4 ili 5 utakmice tek počeli da se snalaze, da nađu formu, da nađu šut, da nađu kretnju koju što normalno imaju. I to je naravno isto zbog koliko su utakmice igrali u klubu. Na kojoj poziciji, koji fizički status imali, su bili u karantenu. I onda kad vidiš i gledaš i vidiš naše igrače, puno od njih nisu ni igrali utakmice do januara. I onda sam isto ono pokušao pitam, je li je to individualno, pa nisu ni smeli biti u hali, nego su trebali sjediti kući, u dvorištu trenirati. I onda počneš i ti sam da razumeš malo zašto je situacija kako je, ali ipak mislim da su se borili, znači borili su se stvarno. Od kad smo, ajmo reći, protiv Rusije jedan sastanak imali posle te utakmice, od tada ne mogu ništa reći. Dali su sve o sebe, ali ipak mislim da mi možemo bolje da igramo ako smo svi u formi, imamo malo, ajmo reći, malo više strpljenja, malo više discipline u našoj igri, možemo puno bolje da se snažimo. To što smo mi protiv Egipta napravili, to je već bilo više nego ok. U toj situaciji kako smo bili, sa 12 igrača, i igrači što su mogli pre utakmice baš da igraju, kako smo trenirali taktički, sve smo morali malo da premenimo, ali to protiv Švedske i protiv Egipta, to su dve stvarno dobre utakmice što smo napravili. I mogli smo, ajmo reći, i možda čak i trebali smo pobediti obe utakmice. Da vam iskreno kažem, svi eksperti što su tipovali van Slovenije, ajmo reći van Slovenije, niko nas nije imao na medalje. Znači, imamo mi super igrače, ali možda nemamo tu širinu što, ajmo reći, Španci ili Danci ili i tako dalje, Norvežani. Možda nemamo tu širinu što bi nam trebalo, bi mi mogli reći 100% smo za polufinal, ajmo reći. Ali imamo ekipu što se može boriti za to i što može ući u to. Ali da smo mi jedna ekipa što sada svaki turnir da dođemo do polufinale, to još nismo. Tu trebamo imati malo strpljenja. Moramo gledati isto malo budućnost,
šta imamo u, ajmo reći, različitim pozicijama gdje možemo naše mlade igrače da polako stavljamo unutra, da bi došli, ajmo reći, do te širine, do te širine što ja hoću i što bih htio da vidim za jednu slovensku reprezentaciju u rukometu. Ja sam uvijek optimist i što kažem, sada ću imati drugčiju ulogu isto, sada ću imati vremena cijeli februar i početak marta da isto našim fantijama dajem individualne treninge što trebaju napraviti pre nego što se sretnemo. Analize će biti pre gotove. Znači, ja ću dati dan i noć da možemo što bolje da dođemo pripremljeni za kvalifikacije za olimpijadu u martu. Lidl je uradni partner svežine IHF svetovnega prvenstva u rukometu 2021. Lidl, uradni partner svežine.